Pronašao sam najluđe izume koje ćete svi hteti. Ovo ćemo sigurno svi koristiti u budućnosti. Ovako se sada otvaraju vrata. A zamislite ovo, kliknete dugme i vrata se spuste ispod. Šta? Gde uopšte ode ovo? Pogledajte kako ovaj deo uzak, kako uđu cijela vrata ovde dole. To je sad jako dobro pitanje. Vjerovatno se zavuku malo ispod auta. Ne znam ljudi, ali ovo je cool. Neki su čak napravili 100 koji ide u krug ovako, tako da kad imate poredničnu večeru, ovo se dešava. Ne, ovo je Vozić, tek sam sad skontao. Jel vidite da je na jednoj ivici čak Vozić? Oh my god, brate, ko smisli ovo? Neko je u komentarima napisao, usvojite me. Svi hoće da budu deo ove porodice zato što imaju najbolji sto ikad. Sličnu stvar sam viđao u kineskim restoranima. Kod njih tako izgleda. A pogledajte ovde, mnogo je drugačije. Smislili su izum za skupljanje loptice, tako da sad više nikada ne mora čovjek da ide i da skuplja jednu po jednu zato što je to jako dosadno. Evo pa, sto je izum, tako da samo prođete sa tim i to je to. Imate sad sve loptice. Jako je smešno što sam čak ja trenirao tenis par meseci. I tačno se sećam da smo češće skupljali loptice nego što smo zapravo trenirali. I da se ja sam bio užasan. Da su me terali da skupljam loptice kao na ovaj ne zna da igra. Ljudi su napravili posebnu pomaranđu koja je bela spolja, a iznutra, pogledajte kako je sočna! Šta? Ovo je najlepša pomaranđa koju sam u životu video. Samo obratite pažnju kako se prelepo cedi. Aaaa, ja ne mogu da verujem. Sad mi dođem da uzim ovu vodu što imam i da je bacim kroz prozor. Želim da pijem samo ovaj sok i ništa više. Hoće čistiti auto od snega. Samo uzmeš ovu stvar. Šta je ovo? Najjači ventilator koji postoji na svetu. I samo je oduvao sneg odavde. Neki ljudi kažu kako je to loše zbog farme od automobila. I da može i farme da oduva. Ja nemam pojma, ali izgleda cool. Kao da ste super heroj koji samo uključe ventilatore džinovske i skloni u 2 sekunde sneg. Ko će još da čisti? Zašto? Najbolje pitanje je zašto bi to iko uradio? Napravili su u autu onaj luster koji ima ventilator koji kao hladi. Pa čekaj, ja mislim da ovaj čovjek nije čuo da u autu imaš ventilatore. Evo su, čak se vidio odavde. Znači ima ih 100%. Ne može reći kao, a nemam, tako da ovo nema smisla. Vidi, ili sam ja samo glup pa ne razumem ovog čovjeka ili on pametniji od svih nas, nešto ta dva. Da je ovo? Ovo izgleda kao monstrum! U stvari je samo auto za vožnju i to neobičan. Stavili su umjesto običnih guma. Šta god ovo treba da bude? Podsjeća me na onog morskog ježa, ljudi. Pogledajte kako izgleda. Isti su. Evo vidite kako izgleda morski jež. E pa ovo izgleda ovako. Ja kad sam bio mali sam na plaži stao na ježa. Nema ništa gore. Tako da sad od ovog imam male traume iskreno. Kada ovo biti pukalo mi u glavi. Kako sam odlazio kod doktora da mi čupaju to iz noge. A nekad se prisjeti muka mi je. Svako ko sad ne uništi like, ovo leto će stati na ježa kao ja. Ja moram da izuništavam like prije nego što se to desi. To možda izgleda kao običan krevet. Ali ispod imate još jedan. To je najgluplji izum ikad, vrete, zavisi neko prdne koje je iznad. Oh my god, pogušio bi se. Nemaš čak i ventilaciju. Nema šanse da bi spavao tu ispod da mi platiš. Ovo lik je napravio kako bi to izgledalo. Bukvalno kao ležeš dole. I ne možeš ništa. A, to je jako loše. Ja bi iskreno izludeo ovde, znači nema šanse. Ko je smislio to? Ovo je najveća preskadnica koju ćete ikad videti. Ne znam što možete skontati koliko je ovo ogromno. U pitanju je cijela njiva. I ovo preskamo kola cijelu njivu, znači pravi laž do kišu. Ček, šta? Ja u životu ništa sliče nisam video, ali jako je satisfying. Ovo je novi izum u prodavnicama. Imate držač za telefon. Što je zapravo jako pametna stvar, da ne morate da izvlačite svaki put iz džepa. Jer sada više niko ne piše svoj spisak za kupovinu na papiriću, nego samo zapišu u notes aplikaciji. I jednostavno svaki sekund vadiš odavde, e pa ovde ne moraš. Zašto sve prodavnice nemaju ovo? Pa to bi znaš koliko bilo cool. Oh my god, ja ovo inače prvi put u životu vidim. Bio sam na raznim mestima i nigde ovo nema. Gde je to uopšte? Napravili su čak izumi za pranje bazena, pogledajte samo koliko je ovo satisfying. Prođete s ovim i to vam je usisivač, ali za ispod vode. Vidite kako izgleda, znači ovo je bukvalno bazen. Zakačili su kameru iznad da mi vidimo kako je to. Prolazi samo i automatski uvlači prljavštinu. Jako me zanima gde to ima da se kupi. Jer ako ikad budem imao bazen, želim ovo. Ovo je malo strašan izum. Čovjek je napravio dve ljuljaške za bebe, ali čekaj. Previše su male bebe da bi se samo ljuljale ovako. I on jednostavno leži ovde i to je to. Ništa ne radi. Kad bi ja morao da čuvam neku decu, ovo je prva stvar koju bi napravio. Da mogu samo da ležem i da se igram ovako. Zabavnije je ovom čovjeku nego deci, verujte mi. Jetpack postoji samo u igricama. Ili da li samo u igricama? Ovo je stvarni život i Link je napravio sam svoj. Nije iznajmio od nekog, napravio je sam svoj u svojoj garaži. Sada će da vam pokaže kako radi. O, prvo kreće da izlazi kao da štunite neki dim odavde. Poenta jetpacka je da vas podite gore i da letite. I sad će da ga uključi. What? Ovo stvarno radi. Oh my god, pa ja mislim da bi svako htio ovo da ima. Ovo za sad samo ima u GTA 5, realno. Ali i on ima u svojoj kući. Brate, koliko je ovo cool. Samo me zanima koliko mu je trebalo, zato što on to u kući sobstveno napravio. Znači u svojoj garaži, za svojim alatima, sve. Kako sam ja toliko glup da ne znam ovo da napravim? Ovo je sve što želim u životu. Želim jetpack. Zamislite tek koliko je ovo beskorisno. Napravili su izum koji izvuče WC papir. Napravimo ovako samo da vi uzmete i da ga iskoristite. Pa da li je realno? Inače ovo je više napravljeno iz šale, nije kao napravljeno da se prodaje. Koliko vas bi htjela ovo ima u svojoj kući? Pazite sad ovaj izum. Znači kada padnete, otvori se ovo ovde čudo stvari. Ne možete više nikad da budete u saobraćajnoj nesreći. Mislim, možete realno. Nećete umreti. Pojas u koji vežete se nalazi ovo, tako da se otvori džinovski jastuk.
zatvori vas ovako i ne, nećete se povrediti, možete da odletite gde god želite i ništa se neće desiti. Mislim da postoji jedan razlog zašto ovo nije pravi video nego animacija. Jer nema šanse da radi. Da li stvarno verujete da će ovo da radi? Ja ne mislim da će ovo biti moguće. Luka je rok pema, klikni ti subscribe da postaneš deo najjače porodice na YouTube-u. Šaljite mi obavez za vaše slike kao i Luka, jer želim što više vas da pozdravim koji imate isti duks kao ja. Uskoro će biti opet na rok pema shopu. Ali ovo izgleda čak i cool, ne znam kako bi ja to koristio, ali radi kao što vidite, perfektno i evo dokaz preko lenjira. Vidite da stvar radi tačno, jako je precizno. Čekaj, kako je ovo moguće uopšte? Ne može da zameni lenjir, znači morate da koristite lenjir da bi nacrtali linijicu. Ali ovi možete izmeriti što god, tipa 100, bilo šta na podu, zid, znači možete izmeriti šta god vam je potrebno. I vidite koliko je precizno, znači svaki milimetar izračuna. Eksplodirao mi mozak kad sam ovo saznao, brate, kako? Meni iskreno još uvek nije jasno kako ovo radi, ali svaka čast za ovaj izum, hoću ja to. Napravio sam čak i bicikl gde samo treba da šetate. I to je sve radi kao traka za trčanje. Ovo sam davno video, sam totalno zaboravio za to. Sad sam se konačno podsjetio da to zapravo postoji. Ček, ovo je predobro u stvari. Ne morate da vratite pedale uopšte, nego samo hodate. I evo kako izgleda izbliza. Ako se pitate, pa čekaj, zašto bi to iko koristio? Pod jedan, ne umarate se, znači bicikl morate da okrećete ovako. Pogledajte kako sporo ono šeta ovde. A bicikl ide prebrzo, znači to je jedna bitna stvar. I mnogo je više kulo od običnog bicikla. Evo pogledajte običnog bicikla kako izgleda. E sada pogledajte ovo, to niko nema. Meni se ovo jako sviđa. Ovaj izum je isto cool, ali ne znam koliko to traje. U pitanju je tetovaža koju samo ovako kliknete i prenesete na vašu kožu, inače radi preko telefona. Potrebno je da prenesete sliku na ovaj uređaj i možete staviti šta god želite, recimo moj logo, nebitno je. Stavite ovde i bam, prekopira se na vašu ruku, ali samo me iskreno zanima koliko traje ovo. Mislim da je najobičniji stiker koji se samo skine onako posle, ali ne znam, nemam pojma. Čak i ovaj lik napravio izum da može da radi posao na sred mora, što nema toliko smisla kao samo sedi kući i odradi posao pa se onda kupaj. Malo je rizično, ispašćemo laptop u sred vode. Ovo je prvi auto koji radi na vodi. I ne, nije šala, sada postaje sve popularniji i popularniji. Ja sam za ovo saznao tek kad je izašlo, to se tačno sećam. Sada je postalo mega popularno. Postoji samo mali problem, nešto je preskupo. Zaboravio sam koliko, ali mislim da košta oko 1000 evra samo da izemite za jedan dan ovaj auto. Ekstremno je cool i nemam ideju kako radi. Vidite kako izgleda kada vi vozite. Neverovatno. Ako budem ikad išao u Dubai, verujte mi, snimit ću poseban video samo o tome. Samo da ću ih da mi poklone besplatnu vožnju. Šta mislite, hoće mi dati? Napišite da ili ne u komentarima. Najglupi izum. Kao spustite ovo i zaustavi se tuš. Pa jesi normalan, brate, samo uzmi i ugasi. Ugasi vodu i onda se da se pune pa upali opet. Inače, kao razlog zašto su ovo uradili. Znate kako kada ugasite vodu, često ne možete da namestite da opet bude iste toplote kao inače. E, baš su zato to napravili, da ne morate da gasite i onda opet da pravite vodu da bude perfekta. Ja nemam pojma, ali ovo je tako glupo. Napravili su čak i ovo. To je terasa koja se prenosi preko cele kuće. Da, ovo ima smisla. Počekaj da se zatvori ovako, kada pada kiša ili sneg ili tako nešto. Zašto je ovo u stvari pametno? Kako niko nije pomislio nikad o tome? Čim se povuče ovako i nazad i možda bude posebno soba. What? Nemam ideju kako to do sad ne postoji. Zato ono kad jedete nešto pa nemate gde da obrišete. E pa ovo je najbolji izum. Samo uzmete odavde i obrišete ovu vašu odeću i to je to. Ja sam ovo radio kad sam bio mali. Tačno se sećam. I ovako za usta non stop. Tako da je meni ovo trebalo. Ne znam kako to nisu napravili kad sam ja bio mali. Jednostavno je potrebno da skinete ovako ovaj deo i to je to. Obrišete ovde. Samo postoji mali problem. Kada kao sve ispravljate treba da podignete ovo nazad, ali ste onda hodajuća pizza. Bukvalno ima da se osjećate na picu ceo dan. Ili još gore ako tipa jedete ribu ili tako nešto. Oh my god, ne hvala. Ipak bi izabrao samo krpu da obrišem ili da oprem ruke i to je to. Ne bih htio da idem ceo dan kao pizza. Ovo izum je najjači auto koji prolazi kroz vodu, sneg, nebitno šta je pustinju, gde god da se nalazite, pogledajte kako izgleda. Ovo sam video da sam jako popularan kod stranih youtubera i svi su snimili video kako kupuju to. Izgleda kao monstrum džidovski, može svuda da prođe. Okej, ovo je jako cool. Ovo je stari izum, to smo svi već videli. Znači znam da možete da jedete sled kiše ili nešto što je masno i da ne prljate vaše ruke. To sam već pokazao u nekom od prošlih videa. I sad postaje mega popularno. I to znači što god mi pokažemo u videu, posle toga postane poznato. Dobro pitanje. A za sve koji teško ustaju iz kreveta, pazi ovo! Uhvatite se i samo vas izvuče iz kreveta, kao da imate neku drugu pored koji vas ovako uhvati za ruku i izvuče napolje. Wow, ovo je zapravo jako pametno. Bez obzira ako kažete kao, ma daj bre, Dex, to je beskorisno. Ovo je u stvari mega korisno. Ja često volim da ležem u krevetu posle ustajanja, ovo bi mi odmah izvuklo. Pazi kako to zapravo radi, znači skroz vas podigne iz kreveta bez problema. A meni samo to malo treba, samo malo ovako da me neko izvuče i to je to. Odmah sam napolju. Čovjek je napravio svoj kućni izum, jer je toliko napadao sneg da je iznad njegovog prozora, tako da on to koristi kao frižider, samo stavi ovakvu rupicu i to je to. Tu mu se hladi piće. Samo je pitanje gde treba da živite na planeti Zemlji, da vam napada sneg do krova i preko prozora, to je dobro pitanje. A pazite tek ovo, napravili su igru sa onim malo težim loptama, gde bukvalno treba se povučete unazad i bacite u ovu ovde metu. A da li ste skontali? U isto vreme radite trbušnjake, znači nisu dosadni trbušnjaci, ne radite samo ovo na podu, nego imate loptu sa kojom gazite. Imate skor desno, pogledajte ovde. Znači znate koji
koliko ste puta pogodili. Kako je ovo u stvari pametno? Znači ja ne mogu da verujem. Kad bi ja to imao u kući, imao bi sigurno pločice na stomaku. Za sad trenutno imam samo kupatilu. Kliknite gore za sljedeći video, obavezno ako niste pogledali. Vidimo se tu, čao!